Ja sam prve simptome imala 19. marta u obliku blage temperature koja je merena na živinom toplomeru 37,1. Međutim, pošto radim na poslu na kom radim, požalila sam se da sam febrilna i par dana sam odležala kući, međutim ta temperatura je sama od sebe prošla. 27. kada sam otišla na posao, uradila sam neke analize krvi, sve u redu, sve regularno, sve u referentnim vrednostima, snimak pluća, spirometrija, sve ok. Sem povišenog CRP-a koji, mislim, za one koji aj sad su malo u zdravstvu, to je u stvari bakterijska neka infekcija. I na to niko nije obratio pažnju, obzirom da sam zdravstveni radnik, 3. aprila sam se testirala. Više da se psihološki smirim u smislu tom i dobila sam pozitivan nalaz. I 6. aprila sam prebačena na Novosadski sajam. Prva u Šidu po evidenciji, ali i prva i noga koja je kročila na Novosadski sajam i juče sam izašla kući. Eto. I što bi bila vaša neka poruka građanima opštine Šid? Kako pa da ne, se ponašaju, koliko ozbiljno da shvate ovu? Pa znate šta, ja kao zdravstveni radnik sam to stvarno shvatila ozbiljno i vrlo sam savjesna, ja jako dugo radim u zdravstvu i savjesna sam u smislu da sam i sad kao zdravstveni radnik i kao neka osoba vrlo savjesno i odgovorno postupila. Smatram da da ljudi ne treba da se plaše i da se boje, postoje. Ukoliko kriju neke simptome, može samo da im bude gore u smislu tom. Postoje blagi simptomi koji ljudi preleže na nogama u smislu, mislim i moji su simptomi bili takvi. Tako da opet smatram da se ljudi sada možda i plaše prijave, jer je sajam sam po sebi iz medija i svega toga napravljen onako, smatram da je zastrašio ljude. U tom smislu. Ali mislim, kažu da će tek u junu, julu mesecu kad se ljudi budu testirali na taj na antitela, da će u stvari biti iznenađeni da su imali taj virus u sebi, a da nisu praktično ga ni osjetili. Jeste li se plašili ljudski osjećati strah? Pretpostavljam da ste se plašali i za sebe i svakako za svoju porodicu. Pa znate šta, moja porodica je hvala Bogu bez simptoma i svi su u redu. Moji simptomi su bili jako slabi. Da nisam zdravstveni radnik, verovatno se ne bi ni testirala i to bi preležala kući kao i masa ljudi, verovatno, koja će, mislim, jednog dana kad se bude testirala biti iznenađena rezultatima. Moja struka je takva i ja sam, što kažu onako, policija je na braniku države, mi zdravstveni radnici smo sad trenutno tako, ispalo je tako kako je ispalo. Ja sam opet sretna što je sve to tako prošlo sa lakom kliničkom slikom i sa sve to tako. Postoje ljudi koji imaju udružene bolesti za koje je to vrlo rizično. Ja sam mlada, imam, mislim, mladu porodicu, sve ljude oko sebe, onako niko nije bio ugrožen mojim virusom, tako da hvala Bogu, zahvalna sam na tome. Eto. Vi ste sad u karantinu 14 tako dana, tako je. Ćete ići još na neko testiranje? Ja sam se prijavila da ću da se testiram i na antitela i pošto sad kažu da će se davati krvna plazma i sve to, naravno, kao zdravstveni radnik, inače sam i dobrovoljni davalac krvi, tako da ja sam uvek tu rada da pomognem.